Dragana, ti svetlosti. Evo, pronašla sam jedan kutak vremena da vam se javim pre nego što krenemo na našu godišnju avanturu na more. Evo, bukvalno sam, znači, spakovala sve stvari, ako sad pola ove sobe, znači, ispred mene što gledam, sve su oko rančevi i šatori i pitaj Boga šta sve ne. I čekam Ivana se vrati sad iz Mercatora, rekao ajde da snimim jedan, jutros mi je pala jedna ideja na pamet, u stvari ne ideja, nego misao, koju sam htjela poslije da podelim sa vama. A radi se, vrlo je jednostavno, a to je da, ne znam zašto, tako mi je zveknulo u momentu samo ono što Abraham govori, kako ono je u stvari najveća radost prelaziti sa tačke A u tačku B. U smislu da ono, kako da kažem to, da kada Esther kaže don't you just love, kad si ono kao ultra bolestan, ono kao ne možeš da izađeš iz kreveta, imaš neku ono terminalnu bolest, nemam pojma šta, ili ne znam, si ultra debeo i ono mlohav, ili ne znam, hoćeš da imaš neku karijeru, ono, potpuno si neuspešna ili ne znam, šta god, razumeš. Koliko je u stvari velika radost i u stvari centar svog uživanja i sve te ono radosti životne jeste taj prelazak iz te tačke A u tačku B. I znam da to prelaženje i ta radost u tom prelaženju u mnogim momentima ono kao ma jebem ti prelaženje i sve kako, kakva radost bre, ono, nemoći šta tu filozofiraš, ali stvarno, kada se malo, onako, kad pokupiš taj fokus i kada, ono, se pitaš neke stvari i kada prođeš te neke, kada prosto manifestuješ sebi nekoliko stvari već svesno, jel tako, znači kada već si nekoliko puta prošao kroz tu školu, totalno možeš to da prišetinguješ i shvatiš, to dođe ti, ono, do mozga. Jer stvarno, zato što kad prihvatiš kako zakon privlačenja funkcioniše, kad prihvatiš to da je sve u savršenom redu, da ti imaš kontrolu, da sve funkcioniše za tvoju najveću korist, znači da ovaj zakon privlačenja radi baš onako kako mu ti govoriš da radi, onda prosto nekako ti je ono lako to da prihvatiš i da povežeš u mozgu, da povežeš u glavi, čoče, pa da, ja imam tu moć. Jer kada osjećaš da imaš tu moć stvaranja i pomjeranja sa tačke, a znači sa neke užasne tačke, sa, ne znam, okruženja koje, gde, šta god da pogledaš, sve te nervira, nije onako kako ti hoćeš, znači, nije prijatno, je li tako? I sve ne znam šta stakar. Znači, sa te neke tačke koje ti se ne sviđa i prosto nekako, da, ja znam da ja mogu da pređem u tu tačku B i znam da dok prelazim, najgore što mogu da uradim jeste da se nerviram, da se pitam kad će, kako će, šta će, da se ono borim sa otporima, da osuđujem sebe, da budem stroga prema sebi u nekim svojim neuspesima na dnevnom nivou koji će se neminovno dešavati, znači padanje vibracije, šta ja znam. Znači to je nešto najgore, to su stvari koje u stvari ne treba da radim, jel, u tom prelasku sa tačke A u tačku B. Šta ono što treba da je? Treba da jednostavno kontam da je to jedan proces, da je sve sada trenutno i da ću ja doći tamo i da ja tamo stižem već sada. I da svaki dan, svaki trenutak, svaki moment mog pozitivnog razmišljanja i nastojanja da pozitivno razmišljam jeste moj prelazak tamo i ja jesam korak bliže ka mom cilju, ka ostvarenju bilo čega šta god vi to želite u svom srcu. I to u suštini ljudi ovako oko nas, jel, ono, kao većina ljudi bi to rekla, za tako neku osobu i za tako neko ponašanje bi rekla, a baš njega, baš nju briga, ona je tako, hej, haj, laj, sve je lepo, sve, ma tako je neozbiljna, tako, mislim, tako to ljudi okarakterišu. To je onako ultra najdalje što može biti od neozbiljnosti, jer je to baš ono što jeste ozbiljno, jeste svesno planiranje svoje sopstvene sudbine, ali to tako izgleda. Izgleda čak i nama, jer smo navikli da kao kad brineš, onda si odgovoran ili onda si ne znam šta. Prosto, mislim, to je vrlo jednostavna matematika. Prelazim sa tačke A, koja me ultra nervira, u tačku B, u kojoj želim da budem. Kako da što taj put, što bude kraći, da bude ono što bezbolnije, što ovo, što ono.
prestani da brineš, prestani da se trudiš da kontrolišeš to ono što uvek govorim, stvari koje ne možeš da kontrolišeš, znači koje, znači nemoj se mešati u posao zakona privlačenja, pusti to, to energiji da odradi, da posloži sve na kockice, na svoje mesto. Jednostavno, ti radi ono što možeš, a to je da se osjećaš dobro, da nastojiš da pozitivno razmišljaš, da jednostavno budeš prisutna u sadašnjem momentu, da ne budemo strogi prema sebi. To je nešto što je vrlo, vrlo bitno. I da, ja znam, znači, i na mom putu uvek, i sada, jel, normalno, postoje trenuci kada sam ono demon se javi u meni, znači ono ću da pobacam sve, da eksplodiram i šta ja znam u momentu, ali tako. I tad u tom trenutku mi na kraj pameti nije da ja uživam u prelasku iz tačke u tačku, be boli me uvijek za tačke i za sve, ono osjećam se loš. Ali, ne smemo dopustiti da taj trenutak traje predugo, ne smemo se prepustiti tom trenutku, nego onako, znači ono, protresemo se samo i skontamo u momentu, e, sad se onako transferujem u sadašnji moment, kupim svoj fokus, aha, usmerujem ga na pravu stvar i idem dalje. Kada znaš tu logiku koja stoji za zakonom privlačenja, kada to ti je nekako jasno onako pred očima i u glavi, onda je taj zakon privlačenja, znači ono, vrlo, vrlo jednostavan i svakom je dostupan da radi u korist osobe. Tako da, eto, hoću samo da, znači ovo je kratak video, evo vidimo, ovdje 6 minuta, to je za mene vrlo kratko. Ove, znači, ono sam htjela da vam kažem da jednostavno, eto, na koje god da ste taške u životu, prosto znajte da se pomerate, brzina kojom se pomerate zavisi samo od vas i od vašeg fokusa na dnevnom nivou, znači svaki dan. Ono što možete najbolje da uradite za sebe jeste da jednostavno osetite i znate da vi u sebi imate tu fantastičnu moć da prelazite sa tačke na tačku, na tačku, na tačku, na tačke, na tačku, koju god tačku vi želite u vašem životu. Vi to sami radite. To ne duva vetar pa vas nosi, nego vi sami to radite. Znači, vi sami se premeštate. Tako da uvijek to imate na umu i da znate da je to vrlo jednostavna filozofija iza toga stoji. I možda jeste jednostavno kada ja ovako sad pričam, bla, bla, a u nekom konkretnijem iskustvu je možda malo teže sebe obuzdati i usmeriti i fokusirati, ali je moguće. Tako da, ja sad idem dalje da se radim. Bila sam jako uzbuđena, znači, sa ovo, baš sam juče pričala i sa Tanitom, devojkom koja mi radila pirs. Totalno sam, znači, uzbuđena i onako sve novo i promjena i sve, ali prosto tačno osjećam ne vredi mi da se nešto odupirem i opirem i da ono se nešto sve me zburem i sve me čelo i ono sve se zabrinem, ne znam šta. Relax, relax, relax. Sve se dešava u moju najbolju korist i u moju najveću korist, iako možda ja to ne vidim u trenutku, ali znam da je tako. Da se uvek sve dešava za moju najveću korist. Idem sad dalje, znači da se opuštam, imam tu da uradim još par sitnica prema što krenemo. Jako sam happy i vlogovat ćemo usput neke interesantne stvari. Nadam se da ću tamo imati internet. Mislim, javili su da ima je sad. Nadam se. Ako bude bilo bržeg interneta, uploadovat ću znači, vide regularno i ljubim vas puno.